ličnost srpske opozicije 90-ih godina, a za neke pak večiti gubitnik. Svojevremeno je izjavio da je u politici samo na određeno vreme, ali i da će se kandidovati sve dok ne pobedi. Čućemo kakvi su njegovi stavovi i mišljenja danas. Sa nama u emisiji govornica večeras predsednik Srpskog pokreta obnove Vuk Drašković. Dobroveče. Dobroveče. Da li dalje ostajete pri toj odluci da ćete se kandidovati sve dok ne pobedite? Ne dok ja pobedim. Ja mogu samo da izgubim. I gubimo 90. godine stalno. Lično ja gubim. Prema tome želim da se borim i da završim ovu borbu radi pobede ove nacije i ove države. Ja... Tačno je, već 10 godina ne mogu da pobedim, ne može da pobedi, 10-12 godina ne može da pobedi Srpski pokret obnove, ne može da pobedi ovaj program. I pobeđuju neki drugi, ali se takođe sada jasno vidi da je Srbija već 12 godina gubitnik upravo zbog pogrešnih pobednika. I ovoga puta sa nama je Živorad Janković, urednik dokumentarnog programa Radio Valjeva. Dobroveče. Kako ova emisija postoji da biste vi dobili odgovore na sve što vas interesuje, pitanja možete postavljati na broj telefona 014 22 12 12, a možete poslati i poruku na 20 10 tako što ćete napisati kom, pa razmak i tekst koji želite, naravno. Gospodine Draškoviću, znam da vam ovo nije prvi put da ste u Valjevu, pa me interesuje da li postoji nešto što vas posebno veže za ovaj grad, neki događaj možda? Ako ne valja, ovo možda Šabac, Loznica, jer nas gledaju sa tih prostora. Ovo je prestonica bila proglašena. Pa mene sve lepo veže za Valjevo i to mnogo pre nego što su formirane političke stranke. I baš zbog toga sam i rekao 90. godine, kad je osnovan Srpski pokret obnove, da je Valjevo neka duhovna Galileja srpskog naroda, ovde su ćelije, ovde je Nikolaj Velimirović, ovde je glas crkve, ovde je Struganik, ovde je Ravna Gora, ovde je Vojvoda Mišić, ovde je Desanka, ovde je Brankovina, ovde je Prota Mateja. Ovde ste doživjeli mnoge ružne stvari. Ovde je i prva tužba stigla posle vaše književne večeri. Ne sećam se, neću da se sećam toga. Pored ovako divnih i velikih stvari koje je Valjevski kraj dao našoj naciji, sada se ja sećam neke tričave tužbe, ne. U to vreme još bio CK, tako da... Prni nalik po jadu na sadašnji CK. Kako biste ocenili trenutno političko i ekonomsko stanje u Srbiji? Pa mislim da ipak ću citirati sebe. To sam rekao na Ravnoj Gori pre nepunih mesec dana. Naša nacija je u nestajanju, država je u propadanju, a vlast je u divljanju. Koji su načini izlaska iz takve situacije, naročito kada je, da li nešto predlaže Srpski pokret obnove? Predlažemo ono isto što nudimo od 90. godine i mislimo da nam je vreme dalo za pravo i nadamo se da će ovoga puta Srbija glasati za Srbiju. I da ovoga puta neće glasati za prevarante, za obmane. Prema tome, evo ja... Vi ste, ako mogu ja samo da dodam, na Ravnoj Gori, kad ste već pomenuli Ravnu Goru, tad prozvali simpatizere Srpskog pokreta obnove koji su vas izdali 2000-te na izborima. Mislim na Srpski pokret obnove. Naravno i na vas kao lidera. Rekli ste da su se uplašili i da su poverovali lažima. I da Srbija uvek vam sa zakašnjenjem poveruje. Posle atentata, ja mislim da je to bilo u leto 2000-te u Budvi i nešto kasnije ste imali, odnosno pre toga je valjda bilo, sad ja ne mogu baš hronološki da se setim tačno, sad polako je sve to izlazi na površinu i čini mi se da je narod počeo da vam veruje, pa čak i pojedini političari. Dinkić se, na primjer, prvi izvinio. Pa dobro, ja ću biti što je moguće kraći. Prvo, ne bih upotrebio reč izdaja. Jeste više od 700.000 tradicionalnih glasača. Izneverio, ajde da... Dobro, tradicionalnih glasača Srpskog pokreta obnove
na septembarskim i decembarskim izborima 2000. godine okrenulo leđa Srpskom pokretu obnove i glasali su za DOS. Ja bih to nazvao prevarom, ja bih to nazvao hipnozom, ja bih to nazvao lakovernošću, naivnošću koja je karakteristična za decu. Malo nekoliko šarenih laža pokažeš i zavedeš narod. Sada se vide strahovite posledice za naciju i za državu. A nije bilo lako ni obmanuti. Znate, posle atentata na mene u Budvi 15. juna 2000. godine, ja sam praktično bio politički ubijen i moralno ubijen i samim tim i Srpski pokret obnove. Jer je lansirana priča o državne bezbednosti da sam pucao sam u sebe 8 puta da bih podizao neki svoj jadni politički rejting i nije me iznenadilo što je tu priču lansirala služba državne bezbednosti i tada vladajuće partije. Oni su nešto kasnije priznali da su vam i ove prislušne uređaje. Samo da završim, molim vas. Nego me je i začudilo i zabolelo i povredilo to da su tadašnji koalicioni partneri Srpskog pokreta obnove iz DOS-a, pre svih Vojislav Koštunica, Demokratska stranka Srbije, Demokratska stranka i ostali, prihvatili tu laž i neumorno je širili Srbiju, onda sam ja u Budvi to uradio sebi samome. I to je moralno ubilo i mene i Srpski pokret obnove i onda je lako bilo manipulisati tim narodom. Ali da se sada ne bavimo ni prislušnim uređajima, postavljeno mi je pitanje ima li izlaza. To je najvažnije pitanje. Naravno da ima izlaza i da nema izlaza. Ja ne bih večeras bio ovde, ne bih naprosto se ni bavio ovim poslom kojim se i dalje bavi, to znači da još verujem. Neću da kažem da je moja vera nešto preterano debela. Hoću da kažem da sam veoma, veoma uplašen, uplašeniji nego ikada za opstanak srpske nacije i srpske države, no ipak verujem da nije još prekasno. Šta je ono što vas najviše plaši? Mogućnost da narod bude izmanipulisan ponovo i da bude prevaren ponovo. Znate, sada je svakome u Srbiji jasno da ono što se zvalo DOS na izborima onim decembarskim parlamentarnim 2000. godine jeste jedna velika prevara. I da nema ničega što nisu, ni jednog obećanja koje nisu bacili pod noge, da nema nikoga koga nisu prevarili i da nema ničega što nisu izneverili. Pa i 10 godina nade, sna Srbije u jednu bolju Srbiju. Znači, plašim se lakovernosti da će sada ta ista roba prepakovana u 3 ili 4 nova dela, od kojih se jedan zove Demokratska stranka, drugi Demokratska stranka Srbije, treći G17+, da bude prodata ponovo ovom nesrećnom narodu, da će da se zaleti pod uticajem anketa, ovoga, onoga, dreke, vike, halabuke i dobit će isto što je bio dobio 2000. godine, ali bojim se u tom slučaju da će biti kasno. Ja sam za išta, za sve će biti kasno. Ovo je posljednja prilika da se Srbija izvuče iz živoga peska, do guše smo. Još samo jedan korak, gotovi smo. Znači, Srbiji je potreban New Deal, nova politika, koja će dovesti do nove i prosperitetne Srbije. No, da ne bih prodavao neke priče, možemo kasnije življe male manje pričati, od ovoga se živi, od ovoga zavisi sudbina naroda. Dakle, program koji nudi Srpski pokret obnove jeste taj program spasa. Čega se sastoji? Pa ja ću izneti se ukratko nekoliko teza. Nema tu ničega spektakularnog, ničega što sada ja izmišljam i SPO izmišljam. To je ekonomski liberalizam, demokratija, to znači da moramo da pokrenemo rad, proizvodnju, razvoj u ovoj zemlji. A to znači istovremeno da moramo maksimalno uložiti u privatnika, razbuktati, raspaliti, podstaći, nagraditi sve proizvođačke, duhovne i druge snage ove nacije koje su velike. To ne možemo činiti plašenjem ljudi, porezima, nametima, partijskom državom, nego naprotiv. Svaki privatnik koji krene u neki mali biznis
ili srednji biznis mora da bude kreditiran od države i mora da bude najmanje 3 godine oslobođen plaćanja bilo kakvih poreza. Seljaci. Poljoprivreda mora biti strateška grana privrede i putna mreža uz poljoprivredu i ovaj privatni, mali i srednji biznis. Seljake osloboditi svih poreza, dati im kredite, oživeti srpsko selo. Ako mislimo da živimo, ako mislimo da trajemo, mi sada 2 puta češće umiremo nego što se rađamo. Oživeti srpsko selo, putna mreža, oživeti privatni biznis, kazati Srbima u inostranstvu, u rasejanju, kojih ima 2-3 miliona. Ljudi, dođite, spašavajte. Spašavajte sebe, svoje pradedove. Svaki dinar uložen u Srbiji, prvih 3 godine bit će vam oslobođen poreza. Da ova zemlja postane jedno veliko gradilište. To znači, apsolutno, sve u proizvodnju, sve za rad i u funkciji zbrinjavanja socijalno nezbrinutih, siromašnih, u funkciji zapošljavanja nezaposlenih i otvaranja novih radnih mesta. Ali to istovremeno znači, znate šta, tačka na prodaju magle, tačka na prevarante, tačka na simpozijume, na raznorazna turistička i druga savjetovanja, provode obesne elite koju nije, i neodgovorne elite neznalica, koje uopšte nije briga šta će biti ni sa narodom, ni sa državom, njih je samo briga šta će biti sa njima. Zapalo ih iznenada, nezasluženo, pa onda i sami svesni da to nisu zaslužili, gledaju da iskoriste ovo sada i nadam se nikad više. Da li osjećate malo i sopstvenu krivicu što se desilo sve ovako? Jer i vi ste učesnik bili u vlasti, u podeli vlasti i kada? Onoga što nam se kada? Dešavalo. Pa evo, na primjer, od 97. Ne. Mislim, na lokalnom nivou bili smo u koaliciji. Ali Beograd kao... Srpski pokret obnove, Demokratska stranka država, i građanski... Zasebna država, u ovoj državi. I građanski savez Srbije. I mislim da je to zaista bila najbolja koalicija koja je ikada stvorena. Od 90. godine pa na ovamo i šteta što su je razbili. To nismo uradili mi. Funkcionalna, nije bila glomazna, održala se 4 godine. U tim opštinama i gradovima, uprkos... Ali dosta se i tada pričalo, kao sad vi što govorite, o zloupotrebama ljudi na vlasti. Tada se dosta pričalo o zloupotrebama... To je lansirao tadašnji režim Slobodana Miloševića. A kada je reč o Beogradu, naročito su išle priče o zloupotrebama od strane Srpskog pokreta obnove. Jedna je užasna laž, ja neću na to da se osvrćem. To je bilo istinito kao i to da sam dobio vilu na Ženevskom jezeru, da sam američki špijun, da sam u Budvi pucao 8 puta lud u sebe samoga i tako dalje. Znači, Srpski pokret obnove nije bio na vlasti. Lokalna samouprava danas, evo, nije ništa. Naša vizija, naš koncept i program lokalne samouprave je nešto drugo od ovoga što imamo danas. I kada mi dođemo na vlast, ako dođemo, voljom Boga i građana Srbije, onda će do 70% efektivne moći, ekonomske, političke, zdravstvene, kulturne, prosvetne i tako dalje, čak i policijske, biti spušteno sa nivoa Republike na nivo opština. Ja danas slušam u Srpskom pokretu obnove u prostorijama našim, gdje govore, znate, ako kad mi dođemo na vlast, onda će vrata Valjeva biti otvorena u Republici. Ne! Kad dođemo na vlast, onda će Valjevo vladati Valjevom. Onda će Užičani vladati Užicem. Onda će na lokalnom nivou ljudi kontrolisati svoje pare i raspolagati njima. Tako je uređena Amerika. Pa ako nešto daje sjajan rezultat u Americi, zašto to ne bismo promijenili ovdje u Srbiji? Tako je uređena današnja zapadna Evropa. Prema tome, od centralizma i od toga da se sve diriguje iz jedne kancelarije, iz vlade, nema ništa. To je katastrofa za državu i to mora biti promenjeno. U Valju se priča da ste bili čest gost na Povlenu kod sadašnjeg ministra policije, gospodina Dušana Mihajlovića, a sada je čest gost potpredsednik vlade Čeda Jovanović. Da li još uvek vi idete na Povlenu, a znamo i da podsjetim da Dušan Mihajlović je napustio DEPOS 1994. a da ste i vi, da niste ušli u vladu
zato što ste tražili neka mesta ponovo za njega i za njegovu partiju. Znači, tada Novu demokratiju, a sada su to liberali. Ono što je prošlo. Da li je i to jedna greška? Ono što je prošlo ne sme biti zaboravljeno i služi mi prosto kao jedna lekcija da učim na sopstvenim greškama i da ih ne bude u budućnosti. Nastojim da se okrenem budućnosti. Što se Povljana tiče, to je divna planina i bez obzira ko sada ide kod Duška na Povljan, Povljan je i dalje divna planina. Ja sam na Povljan išao i pre nego što je Duško Mihajlović, koji je zaista bio moj prijatelj i poznanik, još od vremena kada nije bilo nikakvih političkih stranaka i kada je Duško bio ovde, valjda, predsjednik opštine Valjevo, i mislim bio dobar predsjednik opštine, mi se od tada znamo, ja ne želim da se odričem ni toga poznanstva, ni tih dana prijateljstva sa Duškom Mihajlovićem, išao sam na Povljan i pre tog prijateljstva, i za vreme druženja sa Duškom, i posle toga. Ovo pitam da li idete i dalje, da bi sledeće pitanje postavio. Idem, ali kad sam, ali kakve to veze ima sa ovim sadašnjim stanjem u Srbiji? Zato što ste ga prozivali da neće da vam njegovi pripadnici MUP-a, znači, odnosno državnoj bezbednosti, da vam otkače prislušne uređaje i rekli ste, zar je moguće da se još nije oglasio tim povodom. Ja ne znam kakav je epilog toga još uvek. Nikakav nije epilog. Ako budete došli u Beograd kod mene da pravite intervju, bilo kod mene u stanu, bilo u Srpskom pokretu obnove, ne treba vam nositi ove đavole, ove mikrofone i ove kasete. Prosto obavite razgovor i odete u službu državne bezbednosti i oni vam daju kasetu. Oni uređaje nisu sklonili. Uređaje je postavio Neni Milošević, one su postavljeni i pre Miloševića. Ja se prisluškujem intenzivno od 81. godine i druge od sudije, od Noža, pa na ovamo, ali su uređaji modernizovani za vreme Slobodana Miloševića i tamo su ugrađeni sa ciljem ubistva, zločina. I korišćenjem tih uređaja počinjen je, između ostalog, zločina i Ibarskoj magistrali. Žalosno je da postoji pravosnažna sudska presuda, bezuslovna naredba da ti uređaji smrti budu uklonjeni iz mog stana, iz moje stranke, oni do danas nisu uklonjeni. Prosto ova nova, odnosno stara služba državne bezbednosti, jer se ništa u njoj nije promenilo osim naziva, neće da ih ukloni i to je to. Pa zato i pitam, zato se vraćam na Povljan. Da li na Povljanu bar pitate zašto ne ukloni? Ne pitam, ja pitam javno i uređaji nisu postavljeni da bih ja privatno nešto u potaji tražio da oni budu uklonjeni. Tražim to javno i bit će uklonjeni. Biće uklonjeni makar presudom i naredbom suda u Strasburu. Ušli smo u Savet Evrope, međutim, kao što vidite, oni neće da prihvate deklaraciju o ljudskim pravima. Zašto? Zato što od tog trenutka za sve nepravde načinjene tolikim ljudima u ovoj zemlji, ne meni samo, nego hiljadama, desetinama i hiljada drugih, ako zataji naše pravosuđe, naš zakon, onda evropski zakon je stariji i ljudi će imati mogućnost da se obraćaju Evropskom sudu. Pošto vlast zna za to, onda su kao ušli u Savet Evrope, to im odgovara, ali da prihvate obaveze na osnovu članstva, to neće, otežu, ali će ih Evropa na to prisiliti. Konačno, ja mislim da će pre toga biti i promenjena vlast. Kako gledate na hapšenja novinara, zatvaranje medija? Danas smo svedoci zaplene lista, svedok. Vi kažete, pre nego što smo ušli u studio, da ste pogledali taj list. Mi u Valjevu nismo imali prilike da ga vidimo. Pa možete li reći otprilike po vama zašto je zaplenjen? Šta bi to moglo biti? Pa ja sam čuo neko saopštenje, da li je policije, da li je vlade, ukoliko ima uopšte razlike između današnje vlade i policije, jer je to jedno isto telo sa ambicijom da i sud bude policija. Da sve u ovoj zemlji bude policija, batina, palica, naredba, što je žalosno i što je nespojivo sa demokratijom. Znači, čuo sam da je zabranjeno zato što da je svedok
zabranjen zato što je objavio, odnosno preneo neki navodni intervju koji je Legija negde dao nekom makedonskom listu. Ja sam imao te novine u rukama, ne razumem zašto je to zabranjeno. U Americi nije zabranjena ni jedna novina, ni jedna televizijska stanica koja se bavi Bin Ladenom. A Bin Laden je napravio najveće zlo Americi od njenoga postojanja. Ne razumem. Sad to znači kritika. Ja ne znam prvo da li je taj intervju autentičan ili nije. Niti me zanima. Ali ne razumem logiku vlade da treba sada kriti Legiju. Ako je intervju autentičan, to znači da sami Legija neće da se krije. Zašto onda vlada da ga krije? Šta se time postiže? Jel se to neko plaši da bi citiranjem toga intervjua, ako je intervju autentičan, moglo da se pročita ono što Legija zna, on zna sve. Ko se s kim družio, ko je naređivo, šta i tako dalje i tako dalje. On je bio komandant zločina pod Miloševićem i bio je komandant zločina posle 5. oktobra u Srbiji. Vi ste ga dosta puta prozivali i nekoga je štitio. Konačno su vam priznali, znači da... Štitila ga je, brate, vlada Srbije. Štitili su ga Koštunica, štitio ga je pokojni Đinđić. Ja ne znam koga nije od vlade štitio. On je bio kult. On je bio simbol vlasti. On je bio čovek za koga je vlast posle 5. oktobra govorila da su došli na vlast zahvaljujući njemu. Pa kako onda gledate na ovu akciju Sablje i rezultate? Pa, mislim da mnoge stvari koje se događaju, vraćanje praksi selektivne istrage, selektivne pravde, devalvira i ono dobro što je postignuto u toku vanrednog stanja. Inače, to vanredno stanje nije trebalo ni zavoditi i zavedeno je protivustavno. Vi malo pripitate kako komentarišem, ja molio da dobijem vremena da priliku da odgovorim. Kako komentarišem hapšenje novinara? Sramno, nedopustivo. Za vreme vanrednog stanja i ova televizija je bila zamračena, zabranjena. I ja sam u sred vanrednog stanja pisao tekst u srpskoj reči, njihov 6. oktobar, i oštro osudio zabranu televizija, hapšenje novinara u demokratskom svetu. Niko na pero i na reč ne poteže pendrek i lisice policijske, nego se na pero, na reč, poteže pero, reč, odgovor, demanti ili eventualno tužba sudu, ali tužba nezavisnom sudu. Da li ste vi možda dobili neku tužbu? Upravo za to napisano? Ne, ne, nije bilo nikakve tužbe protiv tih, zbog toga što sam ja pisao, ali moram da kažem... Imamo Gradišu Katića još uvijek u zatvoru, Milovana Brkića koji je izašao. Pa da, ako se kaže da je gospodin Katić pritvoren pod sumnjom, policijskom sumnjom naravno, da je učestvovao u pripremi i organizaciji atentata na premijera Zorana Đinđića, onda bez sumnja, bez obzira bio novinar, bio ministar, bio ovaj ili onaj, mora da ide u zatvor. Ali ako vi posle hapšenja podnesete zvaničnu policijsku krivičnu prijavu sudu, da on nije zbog toga u pritvoru, nego da je zbog utaje poreza, onda je to nešto protiv čega treba protestovati i tražiti da čovjek bude pušten napolje. Zato se ljudi ne drže u pritvoru. Kakve crne utaje poreza? A Nun se odrekao svojim... Ma Nun, ovo je strašno. Mislim, strašno je da je evo neki dan podneta krivična prijava protiv glavnog jednog urednika Blica Željka Cvijanovića i novinara Jovice Krtinića, da su od ljudi odvođeni u policiju i sleđivani, da odaju izvor informacija, da policija tuži novinara, pa da onda povrh svega toga policija traži od parlamenta da ih zaštiti od Željka Cvijanovića i, što je najstrašnije, parlamentarni odbor Skupštine Srbije za kulturu i informisanje podržava policiju, a
Profesionalno udruženje novinara koje sebe naziva nezavisnim priskače u pomoć takođe policiji. Ja ne znam, ovo je sumrak novinarstva, ovo je inače sumrak zakonitosti i da je ovo rađeno u vreme Miloševića, ovo ni u vreme Miloševića nije rađeno, ja mislim da bi grmelo od Vašingtona do Brisela, a sada odnekud i oni drže zatvorene oči ili ih drže zatvorene javno. Kakav je pristup SPO-a medijima? Pa, apsolutna sloboda i odgovornost za ono što napišete, ali na ovaj način na koji sam ja rekao. Jedno profesionalno novinarstvo kao savest naroda, kao kritičko oko građana. Bez toga nema demokratije. Ja vam moram reći da sam prosto bio u jednoj neverici kada sam čuo da je u takozvanoj policijskoj akciji Sablja uhapšen Dragiša Petrović iz Kragujevca. Za vreme Slobodana Miloševića, dva novinara u Srbiji, Dragiša Petrović u radio Kragujevcu i Duško Trifunović u radio Jagodini, napravili su dve kultne emisije pod Miloševićem. Kultne, svak je citirao šta kaže radio Kragujevac i šta traže pečat vremena i Jagodinski radio, zahvaljujući toj dvojici novinara. Kad se nigde nije moglo, tamo sam mogao da govorim. I tamo su mogli da govore i Zoran pokojni, i Vesna, i Voja Koštunica. Moram da podsjetim i na Radio Valjevo. Jeste, ali ja govorim, to su emisije koje su nekako nadrasle režim, citirane su u Evropi. I taj Dragiša Petrović nije uhapšen zbog tog slobodoumnog, odnosno profesionalnog obavljanja svog novinarskog posla za vreme Miloševića, ali je evo uhapšen pre dva meseca. I ne samo da je uhapšen, na vest da je uhapšen. Radio Beograd, što je sramno, što je nedopustivo i čega će se jednog dana stideti, odmah je dao otkaz Dragiši Petroviću. I Dragiša Petrović je sada čovek bez posla, bez hleba. Zašto? Pušten je iz pritvora. Ispostavilo se da je ni zbog čega uhapšen, da je čovjek tamo bio valjda 20 dana i da ga za 20 dana niko ništa nije ni pitao. Eto, tek tako malo pritvoren da bi mu se dao otkaz i da bi mu se osramotilo ime i porodice njegove. To su nedopustive stvari. I mislim da sa takvom pameću ne možemo nikud. Ovo je veće pomračenje nego što je čak bilo pre 5. oktobra. Do 5. oktobra 2000. godine postojala je jedna stranka i jedan čovek koji su 99% na sebi i na svojim leđima i na svojim porodicama osjećali teror Slobodana Miloševića. To je bio Srpski pokret obnove i to sam bio ja. Moje druge kolege iz opozicije bile su na određeni način pod zaštitom. Mi smo bili gromobran za sve njih. U nas je grom udarao. Zato vi danas ne možete da nađete nikoga u opoziciji od ovih lidera koji vladaju, iako toliko pričaju o terorizmu, o užasu, o svojim patnjama, da kažu, ajde da vidimo, jedan dan zatvora, jedna čvrga, jedan pendrek, nema. Sve je trpeo Srpski pokret obnove i sve sam trpeo ja. To su činjenice, to su činjenice. Maltretirani zajedno sa suprugom. Dakle, zato kažem da je udar na novinarstvo, udar na sudstvo, udar na tužilaštvo veći, grozniji čak nego što je bio do 5. oktobra, što izgovaram teško, teška srca, jer ni sam nisam mogao da poverujem da je moguće da će se to desiti. I verovao sam da od onoga ne može da bude gore ni ono. Ispostavilo se da sam eto pogrešio. Udar na sirotinju, na radnika, na biznismena, malog, srednjeg, velikog, je također strašniji. U Srbiji je sve zamrlo. U Srbiji niko ništa ne sme da radi, ukoliko nije u dobrim vezama sa vladinim ljudima od mesne zajednice, opštine, pa do republike. Pa priča se stavimo organizovati. Ovo je čista partiokratija, nema ovde demokratije. Priča se stalno, evo sad ste pomenuli, na koji način se može zaraditi neki dinar.
priča se o organizovanom kriminalu. Međutim, niko iz vlade još uvek nije povezan, bar javno. Imali smo sukob sada gospodina Čovića i vlasnika televizije Pink, pa i to, te ratne sekire su zakopane u interesu da vlada ne padne. Dragiša Katić je rekao, ako sam ja kriminalac i povezan sa zemunskim klanom, samo sam poznavao tamo ljude, pitajte Žarka Koraća odakle mu Rolex. To smo imali prilike da pročitamo u Kuriru. Isto tako, još neki članovi vlade su prozvani. Međutim, još uvek ta komisija nije javno ništa rekla, a da li očekujete, kad čujete sastav, ko je sve po tim komisijama, da nešto i kaže? Prvo, Čečelj je bio pametan čovjek. I nije on slučajno jednom prilikom rekao, ako želite da nešto gurnete po tepih i da nešto ne rešite, onda formirajte komisiju. Gde god se formiraju komisije, znadnite da se beži od istine. Ja neću da komentarišem te sukobe unutar vladajuće koalicije. Oni su sramni, oni su nedopustivi i govore o tome u čijim rukama nam se nalazi nacija, država. To je nedopustivo. Elektronski medij je očigledno u rukama Žarka Koraća. On ne krije kad govori u prvom licu. Ne bih, ja bih... A on kaže, ja ću odrediti od 1400 elektronskih medija kojih će 1000 ostati bez frekvencije. Nažalost, ja naravno nikoga ne želim da amnestiram, da pomilujem i da kažem, on izašta nije kriv. Ali istovremeno želim da budem veoma realan. Mi danas u Srbiji imamo situaciju da zemljom kompletno vlada jedna stranka, reč je o Demokratskoj stranci. I da su male stranke u poziciji satelita, vazala, nekih vrsta talaca. Da bukvalno sviraju, da igraju onako kako im se svira, kako svira gazda, a ta stranka koja vlada Srbijom na poštenim demokratskim izborima sigurno bi osvojila zaprepašćujuće mali broj glasova, odnosno toliko mali da bi bilo jasno celom svetu da ne možete sa tolikim brojem glasova, pa neka bude i 10% i 15%. Strateški marketing. Vladati zemljom. Srđana Bogosavljevića daje posle istraživanja u vanrednom stanju, a evo i sada, sasvim drugačije procene. Koliko vi verujete u ta istraživanja? Hoću da ne verujem u njih i nadam se da su poručena, nadam se da se prave u kancelarijama vladajuće stranke. Ako bi bila istinita, a verujem da nisu, ta istraživanja, onda teško nam. Onda džabe sva priča i džabe sva nada. To znači da se narod Srbije beskrajno može lagati i beskrajno može varati, a laž i prevara su ga dovde i doveli. Na sedanje, na laž i na prevaru. U svakom slučaju, takve ankete, za koje verujem da nisu utemeljene u mišljenju naroda, u njegovom raspoloženju, su veoma opasne. Zato što se one i ne prave sa ciljem da istraže kako narod misli, nego sa ciljem da se narod navuče da tako misli. Znači, one se prave sa ciljem kreiranja, formiranja javnog raspoloženja. I sigurno će to dati određeni učinak, u ovom slučaju porazan. U ovom slučaju porazan. Stigla sam i pitanja gledalaca, pa bih vam ja postavila neka. Da li postoji mogućnost koalicije sa Demokratskom strankom Srbije, pita Dejan Velimirović, potomak Nikolaja Velimirovića? Izborni zakon je proporcionalan. Prema tome, koliko koja stranka osvoji na izborima, neka izađe pod svojim imenom, prezimenom. Ima nekih zapadnoevropskih zemalja gde su zabranjene zakonom preizborne koalicije. I po meni je to veoma logično. Zašto brkati babe i žabe pre izbora? Onda
Šta se nudi? To i obaveze kasnije. Šta se nudi građanima? Kod nas su, recimo, lako možda ide u koaliciju monarhistička i antimonarhistička stranka. I šta mu nudiš? Kraljevinu i antikraljevinu u isto vreme. To samo može ovde. Pod svojim imenom, krštenim, programom, zastavom, pa posle izbora, kad se bude formirala vlada, valjda će prirodno da stranke sa najbližim programima prave između sebe koaliciju i sastavljaju vladu. Ja sam za to. Evo, još jedan gospodin pita, da li vašim ulaskom u vlast privrednici i građani očekuju smanjenje fiskalnog pritiska i da li ćete nacionalno pitanje rešavati sa više dostojanstva od DOS-a? Čime sve to garantujete biračima, van stranačka ličnost, gospodin Tosić? Garantujem programom, garantujem ovih 12 godina postojanosti toga programa i postojanosti Srpskog pokreta obnove i mene u borbi za taj program. I garant je istina da je sve probano, osim jednog, osim Srpskog pokreta obnove. I ja sam siguran da u slučaju da ovoga puta narod bude glasao konačno jednom za sebe, da će Srpski pokret obnove na velika vrata da se vrati na političku scenu i garantujem da će u Srbiji svaki dan malo po malo biti bolje, bolje i bolje, ali da će danas biti bolje nego juče i da će sutra biti bolje nego danas, to garantujem. Da, ja sam već rekao oslobađanje od poreza za ime Boga, pa valjda nam je cilj bogat građanin, zaštićena porodica, zaposlen čovek, a ne nezaposlen, ne prosjak, valjda nam je cilj da ulažemo za zbrinjavanje socijalno nezbrinutih, da ulažemo u preduzeća, da preduzeća ožive, da ova zemlja postane gradilišta, a ne kao sad, u što se ulaže, ni u šta. U Srbiji je sve stalo, samo neko kinđurenje, trackanje, nekakvo mazanje, evo po Beogradu. Farbaju fasade, čujem i po Valjevu vam, samo nešto zbog čega se, što treba, naravno, ali u trenutku kad sve drugo bude potaman. Ali ako vi imate 1,5 miliona, tako reći, nezaposlenih, ako imate talaš samoubistava u Srbiji, ako imate situaciju da smo mi već po standardu i svemu daleko poslednji u Evropi, da nas je Albanija pretekla, onda napravi prioritete i kaži, sada mi je najvažnije da oživim privredu, poljoprivreda, putna mreža, biznis, klanjati se biznismenu, ne progoniti ljude koji zapošljavaju druge ljude i koji proizvode. Sada mi je prioritet da ulažem u socijalne programe, u zdravstvenu zaštitu. A jednoga dana, kad to sve bude, onda ćemo da ulepšavamo i fasade i trgove. Može i sada, ali to nije prioritet. Ne smije biti prioritet. Evo, odmorit ćemo se malo, pa ćemo nastaviti dalje razgovor sa nekim drugim temama. Naravno, vi postavljajte pitanja, a mi ćemo davati odgovore. Vaš frizerski salon i solarium Olja Stil ovog proleća vam nudi nove linije i nijanse, nove palete boja. Preparati Revlona za ravnu, kovrđavu, čvrstu i sjajnu kosu. Novo Dixon kapi za sjaj i stabilizaciju boje. Sve to brže i efikasnije uz pomoć Electronic Mastera. Saveti i pomoć u lečenju raznih problema kože glave i kose. Novo u frizerskom salonu Olja Stil Turbo Solarium. Preparati za sunčanje, minimalno vreme u solariumu, maksimalan efekat sunčanja. Olja Stil 228-328. Muzički preorijentisani, ambijentalno izmenjeni, na starom mestu, u službi vašeg raspoloženja i za naredno leto. Letnja bašta, kafea Kosmo. Distribucija štampa i cigareta. 014-232-378 i 232-935. MIG. Mi smo uvek na putu do vas. Gradski lider u obučavanju kandidata za vozače svih kategorija, Autoškola Praving odnedavno svim svojim kandidatima nudi najsavremeniji način obuke, uz pomoć kompjuterskih programa. Lako, brzo, efikasno, tačno, bez mogućnosti greške i s velikom dozom optimizma, Praving instruktori vode vas ka vozačkoj dozvoli.
Vozite sigurno, reagujte tačno i na vreme, po propisima naučenim u autoškoli Praving. Autoškola Praving, Hajduk Veljkova 38. Telefon 014 233 325. Po tradiciji pitanja našim gostima postavljaju čelnici pojedinih stranaka, tako da će ovog puta pitanje gospodinu Draškoviću postaviti Darko Glišić, predsednik okružnog odbora Srpske radikalne stranke, pa ih molila da čujemo to pitanje. Evo da čekam, možemo postaviti još neko pitanje. Napravite mi malu paralelu između, da li ćemo stići da govorimo, dešavanja pre 2000. godine i sada, nakon. Mislite, vlasti prije 2000. Vlasti, godine tako je. Pre 5. oktobra. Pa, desila se značajna promjena. Boljševizam, jednoumlje, bezakonje, neznanje. Posle 5. oktobra su podmlađeni. Istovremeno su preko lica navukli maske i čarape sa lažnim parolama o demokratiji i Evropi. Da li smo sada u mogućnosti da čujemo pitanje gospodina Glišića? Pa pitao bih gospodina Draškovića da li može da povuče paralelu između one vlasti koja je bila do 2000. i one koja je došla posle 5. oktobra 2000. Dakle, kakva je razlika između Slobodana Miloševića i ovog režima koji je ustoličio Zoran Đinđić? I da li je iz njegovog ugla pogrešio ili učinio pravi potez kada je pred septembarske izbore 2000. napustio koaliciju demokratske opozicije Srbije koju je on osnovao? Dakle, iz ove perspektive, da li mu se čini da je tada pogrešio ili ne? Evo, prvo pitanje je otprilike se odnosilo na ono pitanje koje sam ja vama postavila. A jesi možete... čuo šta sam ja odgovorio? U programu se... Jeste. Gospodin Glišić je otprilike postavio slično pitanje koje sam ja vama, tako da na prvo ne morate odgovoriti. Pa evo na drugo pitanje, on je postavio pitanje otprilike kakva je razlika između Slobodana Miloševića i ovog režima koji je ustanovio Zoran Đinđić. To je drugo pitanje koje je gospodin Glišić postavio. Pa mislim da sta dva pitanja ne razlikuju, pa sam da ne razlikuje ni moj odgovor. Dobro. I treće pitanje, gospodina Glišića, da li je iz vašeg ugla, da li ste pogrešili ili učinili pravi potez kada ste pred septembarske izbore 2000. godine napustili koaliciju demokratske opozicije Srbije koju ste osnovali? Dakle, iz ove perspektive, da li vam se čini da ste pogrešili ili ne? Iskreno da budem, sa ovim iskustvom, naravno ne bih u tu koaliciju nikada ulazio, a opet istine radi. Tada smo mi prosto izgurani iz te koalicije. Posle atentata Budvi, tih laži koje su preplavile Srbiju, i Milošević i lideri DOS-a vide šansu da politički sahrane Srpski pokret obnove i mene. Mislim da će uspeti u tome? Pa, znate šta, 700.000 glasača SPO-a je poverovalo u laži, u sve to što je nečasno od opozicije. Žute i crvene beretke su to. To sam rekao neki dan. Da. Crvene beretke su rasformirane tragično kasno. I ne znam da li su dovoljno principijelno i konsekventno rasformirane, ali šta ćemo sa žutim beretkama, šta ćemo sa ovim bezakonjem, ovom samovoljom, ovim ubijanjem nacije, države, ovim pretvaranjem zemlje i naroda i porodica u plen političkih oligarhija, ljudi... A šta ste mislili po žute beretke? Upravo sam mislio... Upravo te beretke, a žute kao simbol vladajuće partije, koja svim tim diriguje. Ja, znate, ne spadam u ljude koji govore u rukavicama. I ne pitam novinare, znate vi sami, ne kažem, znate vi sami, pogotovo na koga se odnosi. Odnosi se pre svega na Demokratsku stranku. Zašto? Zato što je Demokratska stranka predvodnik, motor ove vlasti. Prema tome, Demokratskoj stranci pripadaju sve grdnje za sve što ne velja i sve pohvale, pre svega, njima za ono što valja. Ako ima šta, čime se treba pohvaliti ova vlast, te zasluge pre svega pripadaju u Demokratskoj stranci. Ne mogu da se setim nečeg velikog. Da li možete bar nešto da izdvojite? Ne mogu, verujte mi, nastojao sam, ne mogu. Eto, vi mi pomozite. Nešto ne. Ali ako ima šta loše, a sve je loše, onda to pre svega... Otvaranje prema svetu.
Otvaranje prema svijetu je jedna šansa koja se... Ulazak u Savet Evrope. Savet Evrope, pa u Savet Evrope smo... Povratak u Ujedinjene nacije. Savet Evrope smo ušli jedva na jedvite jade i to milošću Evrope. U trenutku, čini mi se kad je to bila neka nagrada, neka podrška. Vlasti, solidarnosti u borbi protiv državnog terorizma i tako dalje, posle ubistva Zorana Đinđića. Ne vjerujem da bismo još bili u Savet Evrope da tih okolnosti tragičnih nije bilo. Povratak Ujedinjene nacije. Ba, znate šta, posle 5. oktobra 2000. godine mi smo bukvalno bili miljenice Evrope i Sjedinjenih Američkih Država i sveta. Šansa je prokockana. Svet je želeo, pre svega Amerika, Britanija i Francuska, da se iskupe na određeni način za mnoge grehove i greške prema Srbima i Srbiji. Znate, nisu oni od juče, niti smo mi od juče. U dve velike svetske oluje, 14. 41. bili smo zajedno. Kako mi se da izgledamo u očima sveta? I onda se desilo da je Amerika predvodila bombardovanje svog valjda najvernijega i najiskrenijega ratnog saveznika na Balkanu. Istorijskog. Naravno da su i Amerika i Francuska i Britanija želele neko iskupljenje. Zbog Milošević je pao i želeli su na sve moguće načine da učine mnogo toga brzo, ali ta vlast naša ovde nije bila spremna za sve to. Ja neću sada dolazim u detalje, propuštene su tolike prilike i prilikom posete čelnika Vašingtonu i susreta sa predsjednikom Bushom bile su veoma konkretne ponude pitanja šta želite da učinimo za Srbe. Kakav je odgovor bio? Nikakav. Tako reći, ne želimo ništa. Prokockano je pre svega zbog stanja u zemlji, zbog nedoraslosti političkoj situaciji i vremenu kad je to trebalo iskoristiti i umeti to odraditi, ali naravno istovremeno spoljna politika nikada ne može biti sjajna ukoliko imate užasnu unutrašnju politiku. Unutrašnja politika u Srbiji je više nego očajna. U Briselu, u Vašingtonu, u Londonu, u Parizu, u Moskvi ljudi se hvataju za glavu. Ne mogu da veruje da se ovo događa. Što se događa? Odnosi u vladi, stanje u zemlji, uništavanje, rasprodaja, pljačka, jagma i... Dalje rastakanje države. I ne možete vi uzimanje kredita i prosjačenje proglasiti za uspeh i otvaranje prema svijetu. Ti će nam krediti, će nas tek stići. Nama preti dužničko ropstvo. Sa ovom vlašću ono je neizbežno. Sa novom, sa nacionalno-demokratskim ili demokratsko-nacionalnim snagama u Srbiji, dakle, koji će provoditi ovaj program o kojemu sam ja govorio, imamo šanse da izbegnemo sve to i sigurno ćemo izbeći, pokrenut ćemo privredu. A gde se sada slivaju pare od kredita koje pominjate? Pa gde se slivaju? Evo, ja ću vam reći jedan primer. 20 ili 30 miliona dinara je grad Beograd sad izdvojio, to je znači više od milion maraka, da se iz osvetoljubivosti, iz inata, iz bahatosti, u jednoj beogradskoj opštini, reč je o Voždovcu, poruše objekti legalno podignuti od kojih živi nekoliko stotina porodica. I vrednost tih objekata je 20 miliona maraka. Plus što će ljudi ostati bez posla. Zamislite, milion maraka, kažeš, evo ti za buldožere. Pa ovoj zemlji inače nema gradnje, samo rušenja. A zašto se... Nema zapošljavanja, samo otpuštenje. Inat, bahatost. Rekli ste da su legalno podignuti. Legalno, privremeno izdate, da ne ulazimo sada u to i ljudi demonstriraju i to je užasno. Nije u pitanju samo ta opština, tako je stanje u celoj Srbiji. Prosto je... Da li je urbanistički plan nešto drugo predviđao, pa onda je došlo do promene? Nije i oni sada kažu bila trava, bit će opet trava. Čak nema ništa u izgledu. Međutim, šta se krije iza brda, da li je nekome ponuđeno? Vidite šta se sve u bescenje prodaje. I mada ja, pravo da vam kažem, i nisam nešto mnogo zabrinut zbog tih otimačina i rasprodaje, pod uslovom da dođemo na vlast. Šta bi vi onda... Znate, sve što je ovako bud zašto dato,
pred Briselom, pred Vašingtonom, pred svakim međunarodnim sudom i razumom može biti poništeno, pozivajući se na jedan princip prava, ja sam pravnik rimskog prava, oštećenje preko polovine. Ako vi išta kupite, a pri tome kupite, recimo za 51% jeftinije nego što to stvarno vredi, možete slobodno da taj ugovor proglasite ništavnim po ovome principu. Na tome mnogo je tih koji su se sada uz ovu vladu prislonili, sa njom se slizali i misle da će da kupe Srbiju. Džabe kreće, samo ono što je prodato na tenderu, javno što je privatizovano, pravično, pošteno, bit će poštovano. Sve drugo neće biti pošteno. Međunarodno pravo, mi sad se nalazimo isto tako pred jednom krupnom odlukom. Da li da odustanemo od tužbe iz 1999. godine protiv NATO alijanse koja nas je bombardovala? Pred tom odlukom nalazi se ova vlast, pa pitajte njih šta će da rade. Kad Srpski pokret obnove dođe na vlast, pitajte me odmah i odmah ću vam reći. Pa možete sad. Neću sad, što bih ja o tome vodio računa. Znam šta treba učiniti. Pa zašto ne kažete? Pa, kome da kažem? Pa evo našim gledalacima. Pa ništa ne vredi šta ja sada kažem. Šta bi uradili da ste na vlasti? Mnogo. Jer to je odluka krupna, jer s jedne strane to stoji, a iza toga može da postoje optužbe iz Bosne i Hercegovine. Mnogo ćemo izgubiti vremena u Nišu. I Hrvatske. Ali vam mogu da kažem da smo mi došli na vlast ili da smo na izborima 2000. godine dobili one tradicionalne glasove Srpskog pokreta obnove, da umesto kredita, zajmova i svega ovoga, za sve što je porušeno u Srbiji, mi bismo dobili bespovratne. Dobili bismo pare. Da li bi se zvala ratna odšteta? Verovatno ne bi. Ali da bi suština bila ta, bila bi. I dobila bi i država, i dobila bi svaka porodica i svako preduzeće, i to vam odgovorno tvrdim. I ne samo za imovinu, nego za izgubljene ljudske živote, nadoknadu po onim vrednostima ljudskog života, ako ljudski život uopšte sme da se meri parama koje važe na zapadu. To vam garantujem da bi bilo i mislim da još ima šanse ukoliko pamet pobedi na prvim izborima u ovoj zemlji. A kada ih očekujete? Pa onda kada... Vremenski. Da li u ovoj godini, krajem godine, sledeće godine? Mislim da će Demokratska stranka, zajedno sa malim strankama koje su joj taoci, jer više nikada neće biti u vladi nego sada, učiniti sve da izbora ne bude do kraja iduće godine. Međutim, istovremeno mislim da će stanje u zemlji do te mere da bude bremenito, užasno, pretiće i socijalni bunt i eksplozija narodnoga nezadovoljstva nekim 6., 7. oktobrom, novembrom, decembrom. Ne može kad ustane kuka i motika, više tu nema kontrole, ni više ima televizija i šarenih laža i marketinških agencija da to mogu kontrolisati. Ja mislim da je Srbija pred upravo u stanju tome koje prethodi podizanju kuke i motike i mislim da bi to podizanje bilo melemno, lekovito. Zato će verovatno izbora biti već možda krajem ove godine, možda na proleće iduće godine, mada lično mislim da ih mora biti što pre. Mislim da će se ova vlast potpuno ugruvati i po pitanju Ustava. Sada se nešto proglašava Ustavom, a u pitanju je statut jedne partije. Mi dobijamo partijski Ustav. Jedna partija, zamislite, dosetila se da piše Ustav Srbije. Ne može. Ustav ove zemlje mora da usvoji Ustavotvorna skupština, tako što će biti raspisani izbori za konstituantu.
za ustavotvornu skupštinu. I što ćemo samo na taj način dobiti državni ustav. Ne može ni jedna partija, ne može Srpski pokret obnove, ne može Demokratska stranka Srbije, ne može niko. Da bude toliko drzak da partijske komisije i neke štabove, partijske koalicione formira da bi se pisao ustav. Može, može on biti i usvojen, ali će trajati taman toliko koliko traje i ta vlast. Šta će nam to? Znači, mislim da će i oko ustava se stvari dodatno zaoštriti, i oko ove države koja nije država. Zajednice. Država. Zajednice. Kako vi gledate na budućnost ovakve zajednice i možda pitanje pre toga za sam parlament po vama, kakva je situacija sada, ko je vlasnik mandata poslaničkih partije, odnosno stranke, ili poslanici? Jer imamo već nekih odluka i čeka se odluka naravno i Ustavnog suda. Ustavni sud je presudio da je poslanik suveren i da mandat pripada poslaniku. Odluka Ustavnog suda je apsolutno utemeljena na onome što je praksa, sadašnja praksa Evrope. Međutim, ja se bojim da povlačiti znak jednakosti između